24 sata. Bili ste ispred Skupštine Srbije, pisali ste po betonu. Šta i zašto? Pa to je jedna od akcija u ovom sastavu građanske pobune. I mi prosto mislimo da nije pobuna koja traje, nije samo šetnja, odnosno protesti koji se dešavaju petkom ili subotom. To nije sve što se radi i što treba da se radi. Zapravo, jako puno mi možemo da podignemo svest građana o pobuni i ovakvim akcijama. Mislite da bi tokom čitave sedmice između dva protesta trebalo da bude sličnih akcija? Tako je. I upravo se na tome i radi. Mi smo i radili na takvim stvarima. Recimo, ako se sećate, pre možda mesec dana, kad je Aleksandar Vučić gostovao u Happy-u, mi smo otišli i tamo. To je bilo neposredno nakon nesreća koje su se desile u Ribnikaru i Mladenovcu. I tamo smo stavljali sveće. Naravno, potom ste legitimisani? Jeste, odmah se tu uputi intervent da vas ili legitimiše ili u ovom slučaju od juče da nas privode. Mislim, to je prosto... Nismo nenaviknuti na takve situacije. Valjalo bi da vas pitam i kako ste, budući da ste proveli neko vreme u pritvoru i čuli smo od vaših kolega koji su takođe privedeni da je policija bila gruba. Ja sam dobro, svi smo dobro. Bili smo u policiji prilično kratko, svega 2 sata, ali samo zato što smo uspeli da dojavimo telefonom. Jednoj prijateljici nisu oduzeli odmah telefon, nama ostalima jesu, tako da je ona uspela da pusti tu vest našim prijateljima. Tako da se to zaista diglo u javnosti i ljudi su se skupili ispred policijske stanice. Ja mislim da je to jako bilo značajno za i utvrđivanje za koje će delo da nas optuže i da nas i puste tako brzo. A da li znate šta kažu advokati, kakva je praksa ako se počinilac pisanja grafita uhvati na delu, kakve mu kazne prete, ima li policija pravo da privodi? Pa to se ne može drugačije okarakterisati nego kao komunalni prekršaj i za to se ne hapse ljudi, ne privode se ljudi, osim u slučaju ako ste politički aktivista opozicije. Tada dođe 2 automobila, 7 policajaca koji će vas privesti, jel? Na kraju, posle ta 2 sata, mi smo valjda trebalo da čekamo šta će tužilac da kaže, da li ćemo biti optuženi za ovo ili ono, već nismo ni sami znali, ali zbog ovog pritiska javnosti opet smo se vratili na komunalni prekršaj zbog koga nije ni smelo da nas se hapsi. I eto, tako se ta priča završila, ali potpuno nam je jasno da postoje procedure za, evo videli smo malo pre, za prijatelje i kumove, a postoje procedure za one ljude koji se ne slažu sa ovim režimom. I postoji ponašanje policajaca prema nama i ponašanje prema, evo mogli smo da vidimo i juče na ovoj utakmici, na koji način policajci ili žandarmerija spuštaju glavu kada određeni likovi koji su bliski vlasti se na njih deru i svašta im govore. Ali kada smo mi u pitanju, onda to izgleda potpuno drugačije. Crtanje grafita, ispisivanje grafita, oslikavanje murala može se okarakterisati kao umetničko delo, a može se okarakterisati i kao vandalizam. Šta je bilo ovo sinoć? Svakako nije bio vandalizam, posebno ako uzimamo u obzir... Dakle, umetničko delo. Pa dobro, ajde možemo reći jedna poruka na koju imamo pravo i po Ustavu sloboda govora je nešto što je nama garantovano, posebno u kontekstu poruke koja je tu napisana, a to je borba protiv nasilja. Ja moram ovde da kažem da je ovde bila juče na delu jedna vrlo ogoljena diskriminacija, jer kada pišete, kada ste opozicioni aktivista, kada napišete ovakvu poruku koja definitivno jeste poruka protiv agresije, protiv govora mržnje, protiv nasilja, između ostalog, to smo i uradili ispred Skupštine, institucije u kojoj je govor mržnje najglasniji. Institucija koja je pretvorena u repetitor mržnje. Dakle, zato smo tu i to i napisali. I to je bilo naše pravo. Ok, bili smo spremni i za komunalni prekršaj, ali smo želeli da stavimo do znanja šta građani misle o toj instituciji i da zahtevamo ono što jeste sastavni deo ovih protesta. Znamo koliko dugo traju, šta su osnovne poruke i osnovni zahtevi. Diskriminacija se ogleda u tome što mi nemamo na to pravo, a videli smo koliko imate govora mržnje
opisanog ili ispisanog kroz grafite, kroz različite poruke. Grad je i dalje ispisan, možemo na ulicama naći Miloš Francuz, Milica Lažljevica i slično. Da li je to bio vaš jedini cilj? Ne samo to. Vi se setite da kada u Mitićevoj rupi, kada su aktivisti krokodila farbali te poruke mržnje, policija je došla njih da otera. Branili su mural Ratka Mladića. Oteraju aktivisti koji hoće da kreče kukaste krstove. Dakle, zaista vi imate različite situacije u kojoj se govor mržnje štiti, i to sistemski, a ljudi koji se bore protiv govora mržnje i agresije, protiv mržnje u globalu, oni bivaju hapšeni i optuživani za različite radnje. Da li je to radnje. bio vaš jedini cilj da pokažete kada neko, kako kažete, podoban, prekrši nešto, biva pošteđen? Da li ste jedino to želeli da prikažete i da li je vredelo sada sa, 24 sata distance? Pa, mi naravno nismo išli sa idejom da će nas hapsiti. Znali smo da može da se desi ova prekršajna prijava, na to smo bili spremni, ali hapšenje stvarno nismo očekivali i bilo je dosta neobično. Tu se pojavio jedan policajac koji je bio vrlo grub, koji nas je i vređao u policijskoj stanici. Mi ćemo protiv njega podneti tužbu, prijavu ili već ne znam kako se to zove u tom policijskom žargonu. U svakom slučaju to ćemo uraditi. Nije nam bila ideja da mi pokažemo tu diskriminaciju, nego nam je bila ideja da svakog dana kao politički aktivisti mi prosto stavljamo do znanja svakog dana šta su naše poruke. To je jako važno. Mi iz stranke zajedno, evo već ovo 6. osoba u posljednja 3 dana da je privođena u policiju. Tako je, sekretar u Novom Sadu je... Jeste, u Novom Sadu. Rečeno je da je bez obrazloženja. Da li imamo neke nove informacije? Nemamo nove informacije. Dakle, interventna ga je na trotoaru zaustavila i ubacila ga u kombi. Po vrlo brzom postupku je otišao i kod sudije i to tako izgleda kada ste aktivista i kada nekako valjda im gurate prst u oko, a ne žele da se o tome priča, ne žele da se o tome govori, ali naš je i zadatak da pokažemo da se ne plašimo na svom primeru, da bi ljudi koji su se već sada u ogromnoj meri oslobodili straha, i to sada vidimo kroz ove 100.000 ljudi koji izlaze na ulice širom Srbije, potrebno da pokažemo da i ovi drugi mogu da se oslobode straha, da taj strah prosto nestane među građanima, jer samo tako mi možemo ovo zlo da sklonimo. Rekli ste da ste za češće aktivnosti, uslovno rečeno svakodnevne između 2 protesta. Da li to znači da niste, uslovno rečeno, zadovoljni trenutnom dinamikom? Organizatori protesta, koji jesu vaše kolege, upozoravaju svake subote da se ne štrči, da se ne prave nikakvi istupi. Da li ste vi za neki možda rigorozniji, drastičniji pristup u ovim demonstracijama? Dobro, ja možda spadam u one malo tvrđu struju koja misli da je prosto neki veći pritisak neophodan, ali to nije, ovo je samo deo celog ovog paketa bunta. Uopšte ne mislim da protesti ne teku kako treba. To zaista odlično izgleda u situaciji u kakvoj jesmo. Menjaju se oblici, kao što možete da vidite, i forme protesta. Mi se jesmo dogovarali da se to i pojača preko i ovih pojedinačnih akcija. Prosto da građani budu uključeni, da se svakodnevno o tome govori i da svakodnevno rušimo strah. To je osnovni cilj. Da li ljudi koji tehnički organizuju proteste, da li su oni upućeni u akcije koje osmislite i sprovedete? Pa ne nužno. Dakle, to ne znači ako se dogovaramo u vezi sa tim velikim protestima da moramo da koordinišemo pojedinačne akcije stranaka ili pokreta. Dakle, svako je slobodan ukoliko je vodi ka istom cilju, svaka ta aktivnost, da naravno diže taj entuzijazam i da pokazuje hrabrost svakog dana. I oko toga smo svi saglasni. Dakle, svako će se uključivati onako kako misli da može, kreativno na načine na koje može. I mislim da to je jako važna stvar u ovom trenutku, da se ta dinamika protesta i menja, ubrzava, povećava pritisak na ovu vlasti. Promenit će se baš u subotu kada se protesti šire na ukupno 10 gradova. Šta o tome mislite? Kakav potencijal imaju
organizatori protesta u manjim mestima i da li se može desiti da neko iz straha da ne bude viđen u svom gradu ipak ostane kod kuće? Pa znate kako, mi jesmo u kontaktu sa svim ljudima iz stranaka, pokreta u manjim sredinama i po ovim gradovima po Srbiji. Svi oni govore šta mogu, šta ne mogu, procenjuju svoje kapacitete i mi evo vidimo svake nedelje, odnosno iz sedmice u sedmicu, sve veći broj gradova se priključuje. Što znači da taj potencijal raste, a to jeste posledica upravo ovih uspešnih protesta gde se broj ljudi ne smanjuje, nego uvećava. I to zapravo diže neku veru da će se nešto dogoditi i da će pritisak uroditi plodom. Ja mislim da je ovo sada nepovratni proces, da će se ovo nastaviti, da Aleksandar Vučić više ne može da nas povuče nazad, da nas baci u apatiju, makoliko se trudio da ignoriše ovu celu situaciju, što smo videli na njegovim svakodnevnim obraćanjima, ali ovde je Pandorina kutija otvorena. A šta ako se nastavi pritisci poput hapšenja bez razloga, kako ste rekli da se dogodilo novosadskom sekretaru vaše stranke? To može samo da podigne ljude još više, jer ovde je taj očaj i bes zbog svega što smo evo proživljavali i tek sada oslobođeni tog preteranog straha i negde tonuća svih nas, tek sada ovakve stvari mogu da probude još više želje za promenom. I ja mislim da je sve što radi Aleksandar Vučić i njegov režim, pa konačno i ovo što se juče nama desilo, jeste jedan autogol za autogolom i to samo podiže svest ljudi oko toga u čemu živimo, u kakvom zlu živimo i povećava želju da se i dalje izlazi i da se i dalje borimo, jer sad smo konačno uhvatili tu nit i znamo šta nam je raditi. I za kraj, ako može jedan profesorski odgovor, kada bi vam na nekom od predavanja, sad su već ispiti, neki od vaših studenta rekao da ne misli da profesorki i njegovoj priliči da piše grafite, šta biste mu rekli? Da, to sam i čitala sada na ovim mrežama. Evo, mogu reći da je samo u Srbiji možete da dobijete komentar da ako ste univerzitetski profesor, ako imate 50 godina, da vam to ne priliči. Kad pogledate svet, na koji način i ko su ljudi koji se bave aktivizmom, tu ćete naći i mnogo starije osobe, žene, naravno i to je u Srbiji problem i biti žena aktivistkinja. Dakle, Srbija mora da se navikne da malo izađe iz svojih konzervativnih okvira. Ako se neko bavi aktivizmom, to ne poznaje godine, to ne poznaje statuse. Konačno, bez obzira da li ste univerzitetski profesor ili ste, ne znam, vozač tramvaja ili bilo ko drugi, imate ista prava, iste obaveze građanske da dignete glas. I dakle, ja ne smatram da išta jeste ispod časti raditi ukoliko imate jedan human cilj i vrlo važan cilj koji jeste javni interes. Hvala.